ti si čovjek koji ima svoj restoran i pretpostavljam da je odatle proistekla ideja o peglanoj kobasici. Pojavio si se kod Helpa, dobio određena sredstva, odnosno određene mašine i to je bio početak tvog biznisa. Ali si dalje ulagao, usavršavao se i do sada pretpostavljam da je dosta i tvog novca uloženo u sve ovo. Pa da, velike količine novca i to su sve moje neke godine gdje je bilo ni letovanja, ni zimovanja, ni voženja dobrih automobila. Znači morate da se odreknete nekog komfora života sve u cilju napretka. Glavnu viziju za pokretanje celog ovog projekta Degustacioni centar Bojemska Potkovica dobili smo možda na gostovanju pokojnog premijera Zorana Đinđića u Domu kulture Srbije na dobrom putu. On je tada govorio da svako u svom poslu, u svom životu treba da vidi šta on može od sebe da odradi, od svog posla, od svoje porodice i onda će tek svima biti bolje. Ne treba možda da čekamo sve neko drugi da završi za nas. Mi smo prepoznali te neke možda iskrene namere u prvom sajmu peglane kobasice organizatora i krenuli smo aktivno učestvovanje. Kupili smo ovaj objekat i svih ovih 10 zadnjih godina ulažemo sva sredstva. Što je dobro bilo za nas prekretnica donacija Helpa, mi smo registrovali udruženje proizvođača peglane kobasice i zahvaljujući tom udruženju smo uspeli da dobijemo sredstva od organizacije Helpa. Iskoristili smo te neke mašine par godina, prošle godine smo kupili još bolje mašine jer smo prevazišli na neki način, naša prerada je prerasla te mašine. Te mašine smo prebacili u drugoj radionici, vlasnik kafane Trojka trenutno su kod njega, pošto je on član udruženja, nadamo se da će on možda pokrenuti u našem periodu neku preradu. Mi smo kupili bolje mašine i samim tim imamo bolji kvalitet proizvoda. Jeste vi vlasnik ovoga? Da, ja sam vlasnik objekta i ovo je cilj da jedan bude da jedno od 10 tačaka zbog koji će turisti dolaziti u Pirot. To je objekat od nekih možda blizu 500 kvadrata gde će biti 10 smeštenih jedinica, jedan restoran, velika letnja bašta i upravo ova prerada mesa. Koji je prostor ovde kada je u pitanju proizvodnja? Kada je u pitanju proizvodnja, to je možda nekih 110 kvadrata u proizvodnom procesu. Vi ćete mi kad budemo prolazili pokazati šta je, od Helpa ste dobili 2-3 hiljade, koliko? Da, od Helpa smo dobili 15.000 euro u opremi, to su te mašine klip na punilice, mešalice i komora, ali ja mogu da kažem, to je bilo pre 5-6 godine. U svakom slučaju, prilikom pridruživanja Evropskoj uniji biće veliki broj programa što mi, preduzetnici iz Pirota, veoma slabo koristimo. Helpa smo iskoristili pre 5-6 godina, ali trenutno šta radimo sada? Radimo projekat kod Eneke, tu smo dobili određene sredstva gde će biti profesionalna klima komora. Drugi projekat je EU Pro koji je trenutno u fazi, gde smo ušli u finalni krug i ja se nadam da će mi to iskoristiti dobro. To je donacija nekih 20.000 euro u opremi bespovratnih pomoći. Tu planiramo da kupimo jednu klipsaricu automatsku za vezivanje peglanih kobasica i jednu mašinu za mrzevanje smrznutog mesa. Tako da ja preporučujem i ostalim proizvođačima da... Ovo govorite o vama, da ćete vi konkurisati, da, mislim, vaša firma. Naša firma je konkurisala i ušla u uži krug. I da, mislim, govorite vi, pomenuli ste udruženje, sve da, to vaše. Ne, mi kad kažem mi mislim na moje radnike i na celu moju firmu. Tako da raščistimo. Sve što pričate, to ste vi, da. Vaša, kako se ove firma? Da, Degustacioni centar Bojemska Potkovica. Odlično. Upravo tako, ali s obzirom da ne stojim samo ja, tu su moji radnici koji... Ja menjam radnike koji rade preko 10 godina u našoj firmi i računam da smo svi mi zajednička ekipa. Koliko je zaposlenih? Zajedno sa restoranom su 5 radnika. Pet imate. Ovde u proizvodnji? U proizvodnji je jedan radnik upošljen i ja. I angažujemo kada je proces punjen još 2-3 radnika iz restorana.